Poštovani gledalci, dobrodošli u Stil. Nakon dvomesečne pauze, ovo je prva emisija koja je u potpunosti posvećena aktuelnim dešavanjima. Doduše, pravih modnih dešavanja nema, kao što nema ni kulturnih dešavanjima, no naši gosti vas pozivaju da se bavite onim pravim stvarima. Na samom početku sa nama je jedan od najraskošnijih glumačkih talenata, reč je o Marku Janketiću, koji glumi u brojnim naslovnim ulogama mnogih serija kao i u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, a priča nam o tome kako će biti aktivna i pozorišna, letnja pozorišna scena i to na stadionu Tašmajdan. Svetlana Jaćević govori o srpskoj autorskoj modi i poziva da se vratite u Belgrade Design Week i ostala mesta koje se bave autorskom modom. Sa nama je doktorka Nevenka Dokmanović koja priča o ulepšavanju kože i svim onim tretmanima koje radimo u ovo doba godine. Potom razgovaramo o pouštanju i o masaži i naravno o magnetransu, proizvodu neophodnom u ovo doba godine kada su krenule fizičke aktivnosti, ali i veći stresovi. Zbog toga narednih pola sata posvetite upravo nama, a na samom početku glumac Marko Janketić. Ja sam sticam okolnosti odrastao u glumačkoj porodici, odrastao u pozorištu. Moja mama je bila član pozorišta na Terazijama, tata Jugoslovenskog dramskog pozorišta, tako da sam ja od malih nogu išao u pozorište. Upoznao sam se sa procesom stvaranja predstave i onda sam kao klinac već zaigrao u pozorištu, malom pozorištu Duško Radoviću, predstavi Bašta svjetove boje, predstava Milana Karadžića. To je Stevan Koprivica napravio divnu dramatizaciju Ćopićevih pripovetki i tako sam se nekako inficirao tom pozorišnom klicom. Nekako sam od malih nogu zavoleo to i recimo da je to u tom periodu, to je 95. godina, znači imao sam 12-13 godina. Ja volim jednu divnu rečenicu Mome Kapora koji kaže da je Beograd jedini grad gde je jedinica za merenje stila šarm. I to je lepo reći. To je nešto što je meni onako najbliže kada je poimanje stila u pitanju. Pa ljudi od stila su recimo Gaga Nikolić, recimo tako. Ljudi koji imaju dovoljno šarma da šta god ponesu i gde god da su i prosto zračiti nekim šarmom. Pred koronu sam imao dosta aktivnu pozorišnu sezonu, zapravo za posljednjih 10 meseci sam u mom matičnom pozorištu, Jugoslovenskom dramskom pozorištu, imao 3 premijere. Lorenzaccio, Alfreda Misea, Šekspirov Mnogo buke ni oko čega i poslednje premijera neposredno, bukvalno 5 dana pred vanredno stanje smo izašli sa premijerom predstave Putujuće pozorište Šopalović u režiji Jagoša Markovića, tekst Ljubomira Simovića, tako da sam imao dosta aktivan angažman u pozorištu. Manje sam snimao, a sad očekujem da počnem sa nekim snimanjima i tako to, uglavnom što se tiče posla, to je to. Šta znamo o žrtvi? Anja Savić, studentkinja. Pljačka nije? Ja se nadam sada, preko leta bi trebalo da se nastavi snimanje. Sad, kako je sve stalo, tako su i pripreme za snimanja stale, tako da će se verovatno pomeriti. Ja očekujem da me pozovu, pa će mi javiti, ali trebalo bi da sad tokom leta se nastavi snimanje 5. sezona. Uglavnom sam bio kod kuće, što se kaže, uz TV, uz knjige, uz telefon, pa sam tako se družio sa ljudima. Jesam, odmorio sam se. Meni su sada relativno skoro javili iz mog pozorišta da bi trebalo u julu da se igra na Tašmajdanu, stadionu Tašmajdana, da će to biti neka improvizovana, otvorena scena. Ja pretpostavljam da će i druga pozorišta tu učestvovati, tako da biće neka letnja pozornica
na Tašmajdan. Verovatno je uspeh što trajem još uvek, slučajno trajem, nisam ja mator glumac ali nekako ova naša profesija kao maraton, to nije trka na 100 metara, tako da se radujem što još uvek nekako, za mene je uspeh da dobijem lepe uloge, dobre uloge u kojima mogu kao glumac da širim svoj glumački dijapazon, da se razvijam, to mi je možda najveća satisfakcija. Neke uloge su me mimoišle, neke uloge prosto nisam mogao da odigram, jer nisam mogao u isto vreme da budem na dva mesta. Ja volim uloge koje sam izabrao, neke su dobre, neke su manje dobre, ali uglavnom uloge koje sam igrao, pa ako vi kažete da je dobar izbor, onda okej. Bata Živojinović je nije odbio ulogu. I mali i veliki, vi kad pogledate, on ima toliko uloga, tako da ja priželjkujem da budem u dobroj ekipi i da imam radost da radim sa dobrim ljudima. Moje poruke su uglavnom vezane za ljubav i za porodicu. To je nešto što je, čini mi se, najbitnije, da čuvamo naše porodice i da ostanemo homogeni. O srpskoj modi, o trendovima, ali o tome kako se boriti ako si samostalni dizajner nakon korone u Srbiji, govori nam Svetlana Jaćević, naša naredna gošća. Uživajte u priči i što pre dođete u Čumić Design ili Belgrade Design District da izaberete pravu stvar za sebe. Evo nas, živi i zdravi. Naravno, ovo je sad jedan svetski i globalni problem koji je sve nas zadesio i za koji niko nema rešenje. Ono možda što je pozitivna stvar u svemu, mi smo navikli da nekako smo večito ispod površine i pokušavamo da plivamo. Ova situacija nas je zaustavila, pauzirala sve, čak i velike modne brendove. Ovo se nikada nije desilo. Čak ni prethodna ona kriza 2008. modna industrija nije to osetila na taj način. Svi su počeli da rade nešto drugo, maske, dezinfekcijona sredstva, zaustavili potpuno proizvodnje. Posledice će biti dosta velike jer nisu proizvedeni ni materijali, nisu proizvedene kolekcije koje se i na svetskom nivou rade, sad već bi trebalo su završene jesen, zima, tako da ja očekujem neko kašnjenje i normalizaciju sigurno 1.5 dana, a mi smo s jedne strane naučili da, kako da kažem, da plivamo ispod površine zbog nekih okolnosti u kojima se stalno i nalazimo i borimo i pokušavamo da nađemo svoje malo mesto u tom modnom odabiru i industriji. Sad nam ostaje da probamo da radimo. I ja mislim da je to neka najveća nada koja nama treba, da će biti posla. I zaista pozivam ljude da nekako probamo da podignemo ekonomiju. Mi smo jedna mala karika u društvu kao dizajneri, jedna mala karika kao preduzetnici ili preduzeća kako smo registrovani. Ali taj skup malih preduzeća svih naših proizvođača i usluga u zemlji čini jako veliki procenat ekonomije u ovoj zemlji. Bitno je da se to pokrene, bitna je jedna nada, bitno je da ljudi nekako osveste da smo svi bili u istom problemu i da mi sad samo pokušavamo da radimo i zaista smo i mi dali neke specijalne uslove. Oni koji nisu upoznati sa mojim radom, znači jedna specifična estetika kao svih nas dizajnera, možda malo okrenutija nekoj populaciji koja je recimo od 20+, ali zašto da ne, imala sam ja i male maturantkinje, tako da ko se pronađe, haljina je neki moj zaštitni znak i uvek bila, to je nešto što ja volim da radim i što se vidi i što uvek mogu da pronađu kod mene, da li unikad zasebno za nekog dizajniran, da li nešto iz prethodnih kolekcija. Pored toga, sa mnom u radnji i moja imenjakinja Svetlana Vukov,
koja radi nakit, takođe Biljana koja radi glina nakit i mi smo se skupili eto na tom prostoru da se podržimo, tako da kod nas ne mogu obuću, ali imamo dizajnere i za to, naše, ali mogu da se kompletno spreme ili za svakodnevno ili za povratak za posao ili za neki događaj koji nadam se da će sad eto krenuti sve ono što nismo išli i da malo udovolje sebi nekim drugim stvarima, da to nisu hipermarketi koje smo svi posećivali. Tu autentičnost koju mi nosimo s ovog podneblja zaista dosta stranci vide, dosta negde osjeća i naša dijaspora. Definitivno ćemo osjetiti tu vrstu udara, ono što će biti na turizam, da neće biti turista, to će opet osjetiti i dizajneri u Beogradu, jer dosta stranaca čuje za nas i dođe u Design District, da uzmu i pronađu uvek od kolega po nešto, tako da računamo sad na naše ljude i neki period da se preporodimo, da pronađemo sebe, jer mnogi su pričali u mnogim pravcima o tome, pa eto i u tom nekom izrazu da budemo kvalitetni i da znamo šta smo poneli. Zanimljivo pitanje, to je nešto čemu sam ja razmišljala, da li će, hoće sigurno, ali kako će korona da ostavi posledice na trendove. Jer uvek je kroz društvene okolnosti su ekonomski i neki drugi socijalni razlozi uticali na razvoj mode i estetiku. Ono što recimo iz nekog ličnog ugla mogu da kažem je, mislim da ćemo se vraćati malo klasici, to jest nečemu što možemo vanvremenskijem, što meni odgovara, jer ja nekako pravim stvar da zaista može da se obuče i nosi godinama i kvalitetom, ali i dizajnom, da to ne bude nešto što je puki trend koji brzo prolazi, tako da to je možda šansa za nas i možda neki, opet kažem, svedeni, odevni predmeti. Čak sam razmišljala da će možda više biti sportska garderoba, ali ne, to je isto ovo zasićenje posle 2 meseca naših Jelenke trenerke, ja mislim da svako ima potrebu da se sredi. Samo što, eto, dobro je što će to biti jedan odevni predmet koji ćemo onako da iznosimo kako valja. Belgrade Design District, Čumićevo Sokače, za one starije svi znaju, nekad čuveni tržni centar između Trga Republike i Terazija, a za one mlađe tu smo, u centru grada, malo zavučeni, ali ima nas i na Google mapama. Ostanite pametni, ostanite zdravi, to znate, i prošetajte, iskoristite ovo vreme neke nove slobode koje su nam dali, ali ih iskoristite pametno. Imali smo vremena da razmišljamo o životu, o načinu života ova 2 meseca. Ajde da nešto promenimo, čime će nam biti bolje svi. Pozivamo vas da nakon pošasti korone obavezno dođete u Belgrade Design District i odaberete pravu unikatnu stvar za sebe, jer ono što me je najviše pogodilo nakon, da to tako kažem, puštanje ljudi na slobodu su redovi bez zaštite ispred onih stranih brendova koji zaista niti pomažu srpskoj industriji, niti pomažu domaćem stilu, jer izgledati isto i kupovati skupe stvari koje su na popustu ne čini nikom dobro. Zbog toga budite solidarni, kupujte od srpskih dizajnera, kupujte originalnu garderobu i budite autentični. Belgrade Design District je pravo mesto za vas, otvoren je, radi punom parom, a zasigurno ćete naći nešto za svoju dušu. Sa nama su danas i prijatelji emisije Stil, kompanije Hemofarm, a govore nam o preparatu nezaobilaznom u ovo doba godine. Reč je naravno o Magnetransu 375. Onog momenta kada krenemo da se malo intenzivnije bavimo fizičkim aktivnostima, to zasigurno jeste sada, ili da više radimo, dovodimo do stresa naš organizam, a opuštanje mišića i tekako doprinosi Magnetrans. O tome više moja naredna gošća i uživajte u prilogu i usvojite one zdravstvene savete koje ćete dobiti ovom prilikom.
Poslednjih nekoliko godina svi pričaju o magnezijumu i njegovom značaju. Magnezijum je izuzetno važan za svakodnevno funkcionisanje organizma. Koje bi bila osnovne funkcije magnezijuma u organizmu? Magnezijum je odgovoran za više od 300 enzimskih reakcija u organizmu, kao njihov krajnji cilj jeste stvaranje energije. Po nekim statistikama, preko 60% stanovništva ne unosi dovoljno magnezijuma putem hrane, tako da je neophodna suplementacija. U našim apotekama nalazi se Magnetrans, proizvod visokog kvaliteta, nalazi se u obliku granula u kesicama koje se direktno stavljaju na jezik. Kome je namenjen magnezijum? Magnetrans mogu da koriste svi, ali bih izdvojila osobe izložene stresu, a to smo danas svi mi. Preporučuje se osobama pod stresom, sa glavoboljama i nesanicom. Osobe kojima bih takođe preporučila Magnetrans jesu sportisti i rekreativci. Magnetrans doprinosi efikasnijem stvaranju i iskorišćavanju energije u mišićima, smanjuje umor i iscrpljenost nakon fizičkih aktivnosti, kao i to da brže oporavlja organizam nakon fizičke aktivnosti. Takođe je jako važan kod ublažavanja grčeva u mišićima. Kako se koristi Magnetrans? Magnetrans se koristi tako što se uzima jedna kesica dnevno direktno na jezik, taman je za svaki dan. Magnezijum Magnetrans je svima nama potreban. Moje grčeve od hodanja Magnetrans svaki dan sprečava. Ja ga uzimam da bih uvek imao više energije. Meni Magnetrans svakodnevno pomaže protiv napetosti i glavobolje. A meni je taman za zdravlje srca. Za sve nas, idealna dnevna doza magnezijuma u samo jednoj kesici. Koristan, ukusan, uzima se bez vode. Magnetrans, taman za bolji dan. Hemofarm. Kada pijete antibiotik, treba vam probiotik, ali ne bilo koji. Uzmite jedan, a dvostruko vredan. Probiotik Forte ima dvostruki efekat na crevnu floru. Uništava loše bakterije i njihove toksine, obnavlja crevnu floru unošenjem dobrih bakterija i time uspešno sprečava stomačne tegobe nastale primenom antibiotika. I zato, uz svaki antibiotik, probiotik Forte, Hemofarm. Nakon dvomesečne pauze i boravka u kući potrebno je da se bavimo svojom kožom. Zbog toga je sa nama doktorka Nevenka Dokmanović, dermatolog, koja nam ispred Skin Medica govori o tome šta je najpametnije učiniti u ovo doba godine da bismo zablistali ovog proleća i leta koje je pred nama. Pažljivo slušajte njene savete i primenite neku od metoda i tehnika koje ona upražnjava u svom Skin Medicu. Sa nama, dakle, doktorka Nevenka Dokmanović. Najčešće što traže sada jeste da oporave kožu, što kožu lica, vrata i dekoltea, to i kožu ruku. Oni su da urade revitalizaciju, odnosno biorevitalizaciju. Šta to znači? To znači da se koža oporavi određenim injekcionim tehnikama. Ona koja je najblaža i najjednostavnija, koja ne ostavlja tragove, svakako mezoterapija lica, vrata i dekoltea, koja podrazumeva aplikovanje određenih koktela na svega 1 mm u srednji deo kože, u taj živi kože dermu. I to su obično kokteli koji sadrže hijaluron koji daje jedrinu, vitamin C kao moćan antioksidant, oligoelemente koji pojačavaju imunitet kože i to je tretman koji može da se radi jednom nedeljno ili jednom mesečno u zavisnosti od indikacije. Drugu intervenciju koju sada najčešće radimo jeste biorevitalizacija. To je takođe injekciona tehnika, ali podrazumeva davanje nekakvog drugačijeg koktela. Tu hijaluron koji se sadrži u tom koktelu ostaje i stimuliše kožu mnogo duže, od 3 nedelje do 9 meseci, u zavisnosti od toga šta koristimo. I tretman se radi jedan put u 3 nedelje, ukupno 3 tretmana. Ono što pacijenti primete vrlo brzo posle toga jeste im je koža jedrija, snažnija, da se sitnije pore ublažavaju i to je jedna od mojih omiljenih procedura za regiju vrata i dekoltea. Znaci starenja kože nisu samo bore. To je i suva, ispucala koža, koža koja se ljuspa, prošireni kapilari, hiperpigmentacije, te jedna uvela boja, pušačka koža, sve su to indikacije, odnosno razlozi da mi radimo ovu metodu.
Još jedna intervencija koja je jako popularna već godinama, a sada poželjna da se uradi, jeste plazmaterapija ili takozvana PRP metoda, koja je popularna ne samo u estetskoj dermatologiji nego i u fizijatriji. Ja sam sigurna da su mnogi pacijenti probali pre u fizikalnoj medicini nego u dermatologiji i koja zapravo predstavlja tretman sopstvenom plazmom. Ono što je najpopularnije kod mene u ordinaciji je uvek mezoterapija tela i to je metoda koja je jako lepa i koju ja jako volim iz prostog razloga što delujemo i na osnovne uzroke celulita i skupljanja masnih naslaga, a i na sam celulit i masne naslaga. Tretman se izvodi jedan put nedeljno, minimalan razmak između 2 tretmana je 4 dana, maksimalan 14 dana i poželjno se uradi 10 do 12 tretmana. Posle 40. najčešće vaše lice ne odražava vaše unutrašnje stanje. Vi se osjećate još uvek mladim, jednim, veselim, sposobnim, a ogledalo govori da to nije to. I onda mi nadoknađujemo hijaluronskim filerima volumen u tačno određenim anatomskim tačkama. Sada aplikovanjem hijalurona, koji traje dosta dugo, to je efekt koji traje do 2 godine, u određenim anatomskim tačkama indirektno dobijemo efekt. Pa tako, aplikovanjem hijalurona u predelu zigomatične kosti mi dobijemo lifting nazolabijalne bore i poboljšanje ovala lica. I aplikovanjem bora u bradi ili ugao vilične kosti mi također dobijamo lifting i popravljanje tonusa. Aplikovanjem hijalurona u predelu temporalne regije, slepočne regije, u kombinaciji sa zigomatičnom dobijemo otvaranje oka i podizanje kapka. I to je nešto što će vama garantovati pre svega prirodan rezultat, jer vi delujete prirodno, a ne čudno. Ja volim sama sebi da radim, ali nekako mislim da najbolje poznajem svoje lice. Ne znači da ne verujem kolegama, naravno svima njima bih legla na sto i pustila ih da me bockaju, ali nekako me najmanje boli kad sama sebe bockam nego neko drugi. Skin Medic ordinacija se, kako ste rekli, zadnjih godinu dana nalazi na novoj adresi, to je ulica Gajeva 2 do 4 na Krstu i svi mogu da zakažu na pozivu na naš broj telefona koji mi imamo poslednjih 20 godina, to je 011 6659 259 ili na mobilni telefon 064 303939. Također Skin Medic ordinacija ima i svoj sajt Skin Medic CORS, ima i Instagram profil, ima i Facebook profil. Ja lično također sam aktivna na svim društvenim mrežama i vrlo često dobijem razna pitanja od potpuno nepoznatih žena i vrlo rado odgovaram i komuniciram za sve što ih muči. To je naročito bilo aktivno u vreme vanrednog stanja, kada pacijenti nisu mogli da odlaze kod dermatologa, kada sam dobijala pregršt fotografija raznih dermatoloških stanja i nadam se da sam bar nekome uspela da pomognem.